Dobar dan u kuću, što bi rekli. Dobrodošli. Ovo je tvoja kuća. Dobrodošli u moju kuću, da. Dalje te našli. Da, kao što sam ranije govorio, Beograd jeste moj dom, ali ovo je moja kuća. Dobrodošli u Kruševac, dobrodošli na Bagdalu, jedno od važnih mesta mog života i Kruševljana. I nadam se da ćete i po ovom vetrovitom vremenu uživati u ovom gradu. Neće da nas oduva vetera? Neće, on nam čisti misli. Ne brini, okay. Ne brini. A sad te vodim u Lazaricu, da vidiš gde, odakle je krenuo car Lazar. Lazarica, odatle je sve krenulo. Pravljena je u takvu 1300 i neke godine. Car Lazar se tu pričestio i oni su odatle krenuli. To je Lazarev grad ceo bio i krenuli su na čuveni kosovski boj. I ovo je važno mesto za mene, za sve Kruševljane. Ovde se na Badnji reče pali Badnjak. Dosta je Kruševljana tu. Lazarica vuče jednu ogromnu tradiciju jednog grada koji je zapravo ranije bio prestonica Srbije. Mnogo dana i godina smo mi Kruševljani proveli ovde. Nekako kad se osetiš da pripadaš. Ja mislim da ovde pripadam. I ta pripadnost je zapravo najveće merilo. Ima ona stara priča da nije Bog u crkvi, nego je Bog u čoveku. I ja nekako uvek, kad god dođem u Kruševac, ja dođem u Lazaricu, bez ikakvog povoda, dođem. Pored mošti Lazarevih, pored carice Milice, koja je bila premudra žena tog vremena, koja je stvarala Srbiju i čuvala Srbiju neku. Nekako si sreća što si bar nekako krvlju, genetski ili bilo kako, vazduhom vezan za te ljudi. Osjećaš istoriju u sebi i nekako, tradiciju. Da, nekako je prihvatiš kao svoju, što i jeste, ali opet ta pripadnost je važna kategorija u bilo čemu, pa i u toj nekoj veri da negde pripadaš. Apropo onoga što smo rekli da ti Kruševac kuća, onda bi verovatno ovo bio stup te kuće, je li tako? Ja mislim da da. Ja mislim da da, jer pričali smo da nije, Bog nije u crkvi, on je valjda u svima nama i vera je u svima nama. Želja da se pomogne, ja se stvarno trudim i moja porodica, smo se evo godinama trudili da pomognemo tamo gde možemo. Moj otac je bio magistar arhitekture, mnogo je uradio za ovaj grad i ovaj grad za njega. On je recimo kasnije pravio desetak izložbi slika gde smo sve davali za Dom za nezbrinutu decu u Kruševcu. Mi kao porodici, ne kažem ja da je to nešto važno, to je potreba i zadatak svih nas. Ali treba reći da se ti zaista dosta baviš humanitarnim radom. Ja pokušavam stvarno da pomognem gde god mogu, ne zato što... Mislim da je to naša potreba, mislim da je to naš zadatak. Mislim, sutra se završava život. A šta si uradio ako nekom nisi pomogao? Tri jakne više u životu nam neće promeniti život, ali tri osmeha verovatno hoće.
E? Pravo skriveno mesto, Marko. Jeste. Ovo je mesto tvojeg detinjstva. Ovo je mesto mog detinjstva. Vidite kao, ova vikendica. Mi smo na Jastrepcu. Ova vikendica je napravljena davnih dana. To je moj deda uradio. I ona je Vitka obeležila moje detinjstvo. Ovde smo provodili divne dane, moja sestra rođena, moja braća od tetke, Miloš i Uroš. Deda nas je vodio po Jastrepcu, da nam pokazivao nam i neke čudne staze. Jastrebac je planina koja pruža mir, čuje se voda, nema dometa i to je to čuveno Slavujevo brdo. I ovo je zadnja vikendica u ovom nizu. A reci mi, treba ovde i Tito da dođe? Tito je trebao da dođe. Pravili su dole, vidjet ćemo kasnije, velike fabrike iz Kruševca su pravile svoje odmarališta. I za Tito je napravljeno jedno. I napravljen je put i Tito nikad nije stigao da dođe. Ali hvala Titu što je to napravljeno jer smo mi dolazili. Što je napravljen put. Put i da mi dođe. A u izgradnji puta je učestvovao ko? Učestvovao i moj deda. On je bio elektroinženjer i po njegovoj priči oni sa celom ekipom su, kad je pravljen put, pravili elektrifikaciju celog ovog mesta ovde. I mislim da je ovo važna, mislim, i lično planina za mene. Ovo jeste moje skriveno mesto. A ne da sam čula da najviše voliš zapravo da budeš sam i da uživaš u samoći. Paradoksalno. To je tačno, da. To jeste tačno. Lepo si to, i ja to i ne krijem. Mislim da samoća čoveku donosi suštinu. I mislim da kad sklopiš svoje misli i tuđe misli će ti biti jasnije. Ja sam čovek koji se trudi da svakom predstavama igram skoro 20 puta mesečno i sve što snimim, trudim se da proživim taj život koji treba da prikaže maksimalno moguće. Da bi to uspeo, moram negde i sebe da nađem. Ovo je skriveno mesto, između ostalog, gde nalazim sebe. Gde puniš baterije i emocije. Jer ti si među ostalog i emotivan užasno. Pa ja jesam, možda kažu neki i previše, ali s druge strane... Verton je jako emotivan. Ali s druge strane, glumac ima zadatak i da pruži emotivnost. Jer ako ja ne dam emociju, niko od vas je neće prepoznati. To znači da, ja kažem, dobri su glumci koji ne lažu. Jer zato znam da, a ja ne znam da lažem i trudim se da tako i svojim ulogama radim. Ima dobra priča. Ras i Mor su bila dva brata. I voleli su jednu osobu koja se zvala Jastra. Po predanju. I odatle su nastale Rasina kao reka, Morava kao reka, i Jastrebac kao planina. To je to jezero. Čuveno Jastrebačko jezero. Mislim čuveno. Čovječe, sad kada su u Švajcarskoj. A? Malo podsjeća. Malo podsjeća. Malo podsjeća. Viš, recimo, znaš šta je razlika Švajcarske i nas? Vidiš, ovde piše zabranjen prilaz, a mi možemo da prođemo. U Švajcarskoj to nije moglo se desiti. Pa ne bi mogli, ili da platimo. Izvoli, molim. O, hvala lepo. Čak i da se platimo. Izvolite, molim vas, pređite na jezero. Ove godine ćeš po drugi put biti direktor festivala filmskog scenarija u Vrnjačkoj banji. Ono što je meni zanimljivo, otkud ti u toj ulozi? Glumac u ulozi direktora filmskog festivala scenarija. To je i meni zanimljivo i iznenađujuće. Ja sam dobio poziv od ranijih ljudi koji su tamo radili da budem to, da kažem, umetnički direktor i neko, ajde da kažemo, promolice tog festivala. I mislim da to i nije nemoguće. Zašto? Znamo, pri filmskoj umetnosti pričali smo, pa i danas ovo kad mi radimo, publika ne zna, gledalci ne znaju koliko je komplikovano spojiti svaku umetnost da bi se dobio jedan kadar. Od scenarija koja je, kažem, baza jedne kuće,
do kamere koji su zidovi te kuće, do rasvete tona koji su prozori te kuće, da bi se napravilo nešto što se snima. Scenarijo je jako važan, taj filmski festival postoji već 42 godine i ja zaista mislim, želim ove godine da okupimo, da malo probamo da proširimo taj festival. Imamo podršku lokalne zajednice, imamo podršku Ministarstva kulture, da to proširimo na ceo Balkan. Jer mi svi ipak govorimo jednim istim jezikom, a scenaristi su jako važan faktor, jer mislim da raspadom naše zemlje, spletom nekih okolnosti, koji god oni bili, su se smanjila tržišta. Kad se smanji tržište, smanjuju se i kapaciteti naših kreativnosti i tržišnih vrednosti. Mislim da naša tržišta treba da budu spojena. Mi svi govorimo jednim jezikom, sa malim razlikama, i ja ću probati da sa tim ljudima iz upravnog odbora festivala, da taj festival postane prvo regionalni, a onda i međunarodni. Da li ti se čini da glumci dobijaju neke važne uloge u kreiranju javnog, kulturnog života Srbije? Mislim da je naša obaveza svih kao javnih ličnosti da preuzmemo na sebe tu edukativnu ulogu, koliko god možemo. Dokle god ja budem mogao da svojim delanjem, svojim postupcima, svojim ulogama, svojim prijateljstvima, svojom nekim humanitarnim radom budem mogao da pomognem ili da probudim, ja ću tu biti. Onog trenutka kad ne budem mogao, ja ću se povući. Mnogo radiš u poslednje vreme, zaista. I na filmu, i u pozorištu, televizija, kao voditelj si odličan, Luda noć, Bože, o tome se toliko priča. U poplavi potpuno besmislenih i opasnih emisija koje ovo našu zemlju vode i našu decu na neke druge smerove i pravce. Ovo je jedna zabavna, kulturna i važna emisija koja vraća opet porodice da sede nedeljom i da mirno sačekaju ponedeljak. Malo pre smo pričali o mnogobrojnim ulogama koje ti imaš, od direktora festivala, voditelja, glumca i tako dalje. Hoćeš li biti reditelj uskoro? Ja imam jednu strašnu potrebu, neku iskonsku, da u ovom mom Kruševcu, gde u kome smo već, evo, dva dana, i ja, naravno, često, imam utisak da je kinematografija srpska napravila mali greh prema gradovima koji su ispod, što kažem, Bubanj potok. I obično ta sredina je prikazivana koja postoji kao ruralna seoska sredina, ali tu ima urbanih stvari koje, ovaj Kruševac je prestonica rock'n'rolla već godinama. Drugo, to je, odatle je, imate tu neki, recimo, kafići, neki izvesni Grizdi gde je slušan rock'n'roll pre 40 godina. I ja želim da ispričam priču o mom gradu i o par gradova oko njega, baš tu urbanu priču o tim ljudima koji žive, kroz jednu prostu stvar. I uradili smo jednu pilot epizodu. Skupila se divna ekipa glumaca, mojih kolega, i srećan sam zbog toga. Ne imaš strahove? Kako da ne? Kako se nosiš sa njima? Pa koji su svi u strahu? U strahu se nosi. Pa razmišljam vrlo prosto. Ja, posle tih nekih zdravstvenih borbi koje sam... Na to sam i mislila. ...koje sam prešao, shvatio sam... Ali si to vrlo hrabro to... Pa nema, kad su me to pitali, tu nema drugog izbora. Imaš izbor da budeš hrabar ili da se povučeš. Sad nema tu mnogo manevarskog... Ti dok si bio u bolnici, ti si šegačio sa lekarima. Naravno, nema manevarskog prostora. Nema tu mnogo manevarskog prostora. I zabavljio si tamo pacijenta. Da, kako sam mogao, pa morao sam. Jer sam tako dizao i sebe. Ja i dan danas odlazim na Prvu hirušku, gde je divan jedan kolegijum na čelu sa Predragom Peškom, divnim akademikom i mnogo važnim čovekom u mom životu. Ne samo zato što je rešio moj zdravstveni problem, nego zato što je jedan misleći čovek i jedan važan čovek sa njegovim timom divnih ljudi. I oni me dan danas pozovu, povremeno, mislim, odem ja da ih vidim, naravno, da neke pacijente, da im dam energiju. Idemo do garderobe broj 28, koju ja delim u ovoj predstavi sa Vodom Ninkovićem, evo ime malo i mene, i Pavla Pekića, i Ivana Tomića, i ostane realno
smo očekivali bolju sliku, ali dobro. I evo, to je, ovo je svet gospodina Martinija i mene. Marko, bilo je toliko puno uloga. I sad kad ja ovako ad hoc pitam, na što si najponosniji? Najponosniji sigurno, to već znam, je dosta, i mislim da se takva uloga više neće desiti. Postoji predstava koja zove Let iznad Kukavičijeg gnezda u Beogradskom dramskom pozorištu. To je po starom filmu rađena, gde Jack Nicholson igrao, to igra Dragan Bjelogrlić i mi se odatle i znamo. I ja tu igram ulogu, i ta predstava ide skoro 200 puta već. Ja tu igram ulogu gospodina Martinija, to je igrao Danny DeVito u filmu. Meni je to zanimljivo zato što sam ja potpuno, pošto oni u toj nekoj hospitalizovani u nekoj bolnici, pa sad ovaj dolazi da razbije te sisteme uništavanja ljudi i sad u filmu Danny DeVito, to je raskadrirano, ima nekog čoveka koga vidi. A ja sam ovdje bio smislio sam kao mlad glumac, ima tome 10 godina, da ja vidim publiku. Ali imaš prijatelje? Mislim, obično, svi smo mi okruženi sa gomilom ljudi oko sebe, tako. Znači, to javne ličnosti. A kad sve svedeš ovako, da li su prijatelji na prst jedne ruke ili na dve ruke? Ja mislim da imam bar na jednoj i po ruci prijatelje koje mogu da pozovem u pola dana, u pola dana, u pola noći. Od pomoći fizičkog prevoza, do finansijske pomoći, do dobre reči, do utehe. Imam bar 5-6 domova u koje mogu da uđem i u 3 ujutru da mi se vratim. Onda si ti bogat čovjek? Jesam. Jesam. I na tome sam stvarno, ja kažem, baš ovaj prijatelj mog preminulog oca, oni su dugogodišnji prijatelji, Dušan koji je vlasnik ovog objekta, je rekao jednu, njih dvojica su bili prijatelji vekovima. I šta je u prijateljstvu jedino važno? Prijatelji opstaju samo kad jedan zna kad treba da oćuti. Pa gde si, Petre, kućo moja? Ajde malo, ajde, opa. Malo smo zarđali, ali može. Da, malo smo matori, ali seća se. Ovo je Vitka, hoće ti kažem, da vas upoznam. Ovo je Petar. Moj, dobar dan. Dobar dan, moj dugogodišnji komšija. Petar, drago mi je. Isto Kruševljanin na radu u Beogradu, na privremenom radu u Beogradu. Mi smo odrasli ovde na... Ovde on živi i njegova majka i sestra žive sad tu. Ovde živim ja. Ovo je naše... Mislim, kod na prvom? Ja sam na drugom spravo. Da, to, drugom. Dobro. I ovaj... I nas deli nekih 50-ak metara između zgrada gde smo se, što se kaže, i rodili, odrasli i... Uputili se na službeni put u Beogradu. Petar je uspešni privrednik u Beogradu i lepo radi i hvala Bogu. I mi se družimo i tamo. A s Petrom divnih okolnosti, kad smo danas ovde, pošto mi za sve praznike u principu se skupljamo ovde, Petar je danas tu i to je moje veliko zadovoljstvo i sreća, jer je to čovek s kojim sam proveo već... Koliko, šta ja kažem, znamo se preko 30 godina, u stvari znamo se preko 40. Uvijek zna da pomene kao znamo se ceo život nekih 30 godina, s obzirom da već dobrano gazimo 40-te, to normalno nije tačno, ali nekako valjda smo i u tim sad godinama da malo i ne prikazujemo to baš na pravi način, ali gledamo da to nosimo na najbolji način. Znači, ovo je fudbalski teren bio naš. Što se tiče ovog terena, vidite i sami nekako taj potez između te dve zgrade je... jednostavno neka ishodišna tačka, što bi se reklo, nas dvojice, a i momaka sa kojima smo mi ovde odrastali, igrali fudbal. Negde svako na svoj način je uspešan, svako u svojoj profesiji, i profesionalno, što i privatno, normalno i putujemo i obilazimo, obišli smo i dobar deo sveta. Ali nekako uvek volimo da se vratimo ovde. Kad stanemo na ovaj teren ovde i između ove dve zgrade i na ovom, ajde da kažemo, parčetu dvorišta, prisetimo se gde smo bili, ali nekako čitavo ovo dvorište je neka riznica i uspomena i sećanja. Znači, volimo da dođemo ovde, kažemo, aha, bili smo tu i tu, zapljunemo se i idemo dalje.
za Marka da vam kažem, ako sada emociramo uspomena na taj fudbal, apsolutno se tada znalo da neće da bude fudbalera i da neće da bude sportista, to je bilo očigledno. Ali da će biti neka javna ličnost, osoba koja pleni svojim ponašanjem, koju će drugi da slušaju, čija će reč da se poštuje u nekom širem auditorijumu, to se znalo. Kad ponovo stanemo, što se kaže, ovde i na ovom mestu, odakle smo ukrenuli, prijateljstvo, recimo, nas dvojice, a i karakteristika njega samo koja ga, ja mislim, prožima i mislim da imam pravo da pričam o tome, jeste da je on uvek bio iskren, odan prijatelj i neko koji je uvek spreman da pomogne. Ja često njemu znam da kažem ili da mu možda skrenem pažnju, jer svaki izlazak sa njim u grad ili popijene kafa ili neka ovako šetnja je neka mini predstava, neki mini performans, jer jednostavno on je čovek koji sijava tom pozitivnom energijom i ne zna tu energiju da spute na neki način. Znači, nesebično je deli, voli da podeli s ljudima i ljudi posle sastanka sa njim ili posle popijene kafe ili posle šetnje budu na neki način bolji. Ovu jelu sam ja zasadio pre mnogo godina, možda 30, i ona je bila ovolicka. Svake godine dođem i obiđem je na slobodištu ja. Ovo je slobodište. Iza mene je zanimljivo zdanje koje je uradio moj otac. To je prvi ekološki objekat u staroj Jugoslaviji. To je ranije bio izložbeni prostor slobodišta kao memorialnog kompleksa po žrtvama Drugog svetskog rata. Sad ću vam kasnije, volio bi da vidite jedan veliki amfiteatar tamo, gde su se ranije održavale velike predstave stare naše Jugoslavije, leti. I Kapiju sunca, koju je zajedno radio ovaj ceo kompleks Bogdan Bogdanović, naš čuveni profesor i akademik, zajedno sa mojim ocem koji je bio njegov student i on mu je kasnije bio mentor. Kapija sunca predstavlja otvorene ruke čoveka ka suncu, da prima tu energiju. I ona tu postoji već kad je pravljen memorialni kompleks, ali ona malo kasnije. I ovo je stetište mladih ljudi koji dolaze i dan danas da provedu letnje dane i kažu da je prolaze kroz kapiju sunca, ti daje sunčanu energiju. Još jedan od obeležija ovog spomen parka i ovog važnog dela Kruševca su te kamene ptice koje je postavio gospodin Bogdan Bogdanović i one predstavljaju vitka let u slobodu i let kao što kapija sunca predstavlja prizivanje energije, one otvaraju put, one lete ka nekoj slobodi. I te kamene ptice zajedno sa kapijom sunca su prikazane u mnogo izdanja raznih stručnih časopisa kao važna umetnička dela arhitekata i to je isto ponos ovog grada. I sad ćemo se okrenuti lagano, ukoliko je moguće, da predstavimo, nadamo se, budućnost našeg Entera i Kruševca. To je upravo ovaj amfiteatar. Na ovoj sceni su igrali veliki na tim svečanostima slobode glumci stare Jugoslavije, velike predstave, velika pozorišta. Mi smo prošle godine igrali jednu predstavu ovde i u ovom amfiteatru se skupi i do 5000 ljudi sa porodicama koji uživaju u tim svečanostima slobode. Ja moram da priznam da kao klinac sam najviše voleo otvaranja toga, jer tu kreću neke vatre, neka čuda. To je bio jedan veliki događaj za Srbiju i za Kruševac. I sad ću te pozvati, Vitka, da sa mnom dođeš na scenu i da krenemo amfiteatrom ka Kruševcu i ka Rasini. Yes.